Nastavljamo naš jutarnji program, naš naredni gost, gospodin Goran Despontović, bivši načelnik bio u Kragujevcu. Gorane, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Evo, obično tvoje kolege kad napuste funkciju zaćute i onda možda će progovoriti, možda neće. Ti si napravio jedan sajt gde govoriš o tajnama raznih obaveštajnih službi. Evo, interesantno je bilo kad otkrivaš transformaciju tog Šika koji je vodio Kadri Veselji. To je ta tajna služba OVK i ona posle odlaska Veselja za predsjednika Skupštine, oni su napravili neku, kako se to zove, obaveštena agencija? Obaveštena agencija Kosova, da, OVK. Pazite, to je organizacija nastala iz terorističke grupacije OVK. A su to sve bivši borci OVK? U početnoj fazi, od 99. godine sve, dakle, informativni deo, znači takozvani ŠIK koji je formiran odmah 99. godine iz prve obaveštenih jedinica koje su bile još 98. i 99. godine, one su se odmah priključile u oružane aktivnosti. Veći deo njih je ostao u ŠIK-u do 2008. godine nakon jednostranog proglašenja Kosova i nakon Ustava, nakon nekoliko meseci, u junu mesecu su formirali obaveštenu agenciju Kosova. U tom trenutku najveći deo kadrova su pripadnici oslobodilačke vojske Kosova i ono što je još isto važno je da je najveći deo saradničke mreže, ljudi na koje su se oni oslanjali u svom obaveštajnom, kontraobaveštajnom i terenskom radu, su se upravo odnosili na svoje saborce iz nekog ranijeg perioda. Gdje oni sarađuju sa albanskom obaveštajnom? Naravno, naravno. To je od uvek bila tesna saradnja. Oni su... Kao što je i Sigurimi pomogla stvaranje OVK. Naravno, to je ta Sigurimi. Albanska... Naravno, pazite, to je još od 2000. godine, dakle, čak u stvari od rezolucije Saveta bezbednosti, stalni su pokušaj bili kosovske strane da se formira služba bezbednosti, koja će biti legitimna, jer je služba bezbednosti jedan od dokaza kredibiliteta države, da država postoji, da može da funkcioniše. Još 2005. su oni vršili ozbiljan pritisak na međunarodnu zajednicu, ali već je Ahtisarijevim planom, ako se sećate, bilo predviđeno da se kao začne neka priča oko formiranja kosovske službe. Da li stranci kontrolišu njihovu tajnu službu? Apsolutno. Pazite, zakon kad je donet 2008. godine, zakon je u kosovskoj takozvanoj skupštini donet u roku od jednog dana. Na jednom skupštinskom zasedanju, dakle, nije bilo ni razmatranje u načelu, niti po članovima, njima je jednostavno dat nacrt zakona koji u stvari i predlogi koji su oni usvojili. Dakle, to je zakon uzmi ili ostavi, ne možeš mnogo njemu da razmišljaš. Da li smo mi provali šta je radio ŠIK, šta je radi ta obaveštajna služba nezavisnog Kosova? Pazite, naravno, službe rade svoj posao. A je li ima Srba koji rade za Albanci? Albanskoj strani je i tekako znalo da među svojim pripadnicima ima i pripadnike srpske nacionalnosti. To je bilo veoma važno i za kosovsku policiju i za kosovske bezbednostne snage, jer onda dobijate međunarodni kredibilitet. Onda vi niste teroristička organizacija koja prerasta pokušava da napravi državu. Kao što je za im vojsko i trebaju srpske vojsko. Tako je, da, to je kosovske bezbednostne snage, tako je. Dakle, sličnu priču pokušavaju drugim državnim organima koji se tiču institucionalne vlasti da pokažu da su oni za multietničko Kosovo, da bi samo pokušali da iznađu način svog priznanja. Ono što je za kosovsku službu interesantno, da se ona, takozvanu kosovsku službu, nikad javno nije pojavljivala. Veoma ćete teško da nađete izveštaj da je ona učestvovala u toj akciji, da je pomogla u hapšenju tih i tih lica. Dakle, zvanično ne postoje i njihov izjav. State Department je 2009. godine dao jednu kratku izjavu da je uz podršku kosovske službe bezbednosti, da je uhvaćena grupa terorista koja je imala finansijske veze sa teroristima koji su išli prema bliskoistočnim delovima. Nakon toga sve drugo što može da se nađe o obaveštajnoj agenciji Kosova su ono što se oni između sebe na političkom nivou prepucavaju. Najslabija karika, ako tako može da kaže, su njihovi dosadašnji direktori. Ne znam, ovaj poslednji Gaši, on je završio elektrotehnički fakultet, magistrirao je u Engleskoj.
bavio se poslovima koji do sada nisu imali veze toliko sa službama bezbednosti. Čak i prethodni direktor koji je bio jedini on od tih 4-5 direktora koji su do sada bili je imao veze sa bezbednostnim sektorom i je sa mesta direktora policije došao na mesto direktora njihove obaveštene službe. Za njega se vezane afere za njegovog sina da mu je auto prilikom udesa pronađena droga. Za ozbiljan mu je propust, ako tako može da se kaže, hapšenje Gulenista i njihovo isporučivanje Turskoj. Evo, to se govorilo u onom času kad oni hapse Marka Đurića. I ceo svet to prati u direktnom prenosu. Tog časa oni isporučuju Erdoganu Gulenista sa Kosova. Tako je. Uhapšeno. Tako je. I time su praktično maskirali tu akciju. I to je bio prvi sukob Haradinaja i Tačija. Tako je. Naravno, pazite, postoje interesi i na Kosovu, bez obzira koliko god mi, kada gledate generalno, da je to podrška međunarodne zajednice. Mi sad možemo da gledate, što sa naše pozicije, to je tako. Ali u okviru te međunarodne zajednice svako ima svoje interese. Ima tamo ko su nemačke ljudi, ko su američke. Evo vidimo, kad počnu ovi sukobi, onda je to jasno. Tačno. Pa vidite da im je vlada, nije mogla da opstane dugo vlada koja je predvodila samoopredeljenje. Jednostavno, znači morate da poštujete pravila igre. Znači, neko ko vam pokušava da vam obezbedi nezavisnost, on odlučuje o pravilima igre. Oni imaju problem koji se odnosi sada i na Međunarodni sud koji je formiran u Hagu za lica sa Kosova. S jedne strane, znate, ako pravite državu, vama trebaju jake institucije. Je li tako? Tako postajete država. S druge strane, ljudima koji iz vremena OVK, koji dalje drže političke funkcije, ne odgovaraju jake institucije, jer će doći pod njihov udar. Oni praktično imaju jednu paralelnu strukturu i kad je dolazio Kurti na čelo vlade, njemu te strukture OVK uopšte nisu bile podređene. Oni su radili svoje. Ne, ne, ne. Pazite, oni imaju, bila je, postoji, znači, kada i formirani... To je i biznis, i mafija. Tako je, sve. Tu su interesni poslovi. Tu su poslovi oko droge, pre svega heroina, jer je područje Kosova... Evo, vi ste uhvatili u centralnoj Srbiji dosta Srba koji su radili s njima heroina. Bilo je, da. Naša teritorija je korišćena kao tranzitno područje prema zapadnoj Evropi. Kada je reč o heroinu. To je, roba se uglavnom skladištila na području Kosova, odatle se po potrebi prebacivala u centralnu Srbiju i odatle transportovala preko naše teritorije za zapadnu Evropu. Kad je reč o kriminalu, tu onda nema... To je bratstvo jedinstvo. Tako je, tu onda više nema pitanja. Svi smo bili iznenađeni da je, kad je otkriveno da iz Aranđelovca, iz centralne Srbije, Srbi odlaze i bore se u islamskoj državi. Neki su izgubili živote u Siriji, nisu je ni vratili. Ko su ti ljudi koji su Srbi otišli da se bore za islamsku državu? Znate kako, kategorija konvertita nije ništa novo. Jesu oni prešli islam još u Aranđelovcu? To su deo, jedan broj lica i centralne Srbije. Imate lica iz drugih delova koji nezadovoljni svojim načinom života iz nekih socijalnih razloga, možda čak i porodičnih, traže utehu na nekoj drugoj strani. Budite ubeđeni da, kada je reč o konkretnoj stvari, postoje centri koji itekako prate ponašanje takvih ljudi i prilaze im i u datom trenutku im pružaju utehu. Bilo je situacija da je žena koja je ostala bez muža, samohrana majka, odlazi da radi recimo na primorje u Crnoj Gori, teško živi i veoma lako su joj prišli. I ona kada čuje toplu reč, kada čuje malo podrške, veoma lako se odlučuje da pređe, lako, ali se odlučuje da pređe u drugu veru, druga strana to koristi. Vera je jedno. To je jedna stvar, ali potpuno je druga stvar. Da li će neko u nekom trenutku da pokuša da izađe iz okvira vere i da to pokušava određene grupacije da iskoriste za potrebe terorizma. Konkretno o tom licu sa područja Aranđelovca, to je lice koje je živjelo tu. Roditelji su mu pravoslavne veroispovesti. On je prvo vehabije postao. Ne, on je prvo prešao u islam.
a tek nakon toga je krenuo u neke ekstremne verske vode, postao jedan od, može se reći, ideologa na našem području i kao takav on je bio i pod udarom naših državnih organa, ali nakon izlaska iz pritvora napustio Srbiju. Neki podaci govore da je otišao na područje Sirije, da je čak tamo vodio i određene međunarodne snage. Dakle, to su borci ISIS-a sa teritorija evropskih ili bilo kojih drugih država i on je bio jedan od komandanata takvih jedinica. To su interbrigade islamske države. Pa, može se tako reći, da, da, može se reći tako da su to neki, dakle, sa svih strana prikupljeni pripadnici islamske ekstremne vojske. Postoje, naravno da postoje takvi ljudi, postoje obaveze društva, dakle, da razgraničimo ono što je vera. Ali gotovo nijedan od tih ljudi koji su otišli u islamsku državu iz centralne Srbije, koji su nekad bili pravoslavci, nije se vratio. Sad ne raspolažem tačnim podacima, ali nije to ni toliko veliki broj, ali je pitanje da li se vraćaju ili imaju ili odluče da nastave život po ko zna kojim uslovima, tako je. Ili jednostavno strada. Evo, skoro sam nešto imao podatak, recimo, za Hezbolah, da je 4000 pripadnika Hezbolaha bilo u Siriji na strani državnih vojnih snaga, dakle na ovoj strani, a protiv ISIS-a. Procena je da je 150 stradalo u borbama. Dakle, ginulo se na tim ratištima, to nema priče. E sad, za kraj, ti sad imaš vremena, proučavaš razne obaveštene službe i govori se da se hvataju i agenti CIA i ruski agenti i BND, da niko nikad nije uhvatio kineskog špijuna. Da, zato što Kinezi ne priznaju. Ali zato što nemaju špijuna. Da, pazite, uzmite samo američke medije, vidjet ćete da je u posljednjih 20-30 godina itekako ima, ali da nije problem sa pozicije, recimo, Sjedinjenih Američkih Država, što oni uhvate jedan broj, ali činjenica je da je kineska obaveštena služba u ofanzivi, da je FBI i druge američke službe bezbednosti tekako su upozoravali sve administracije u SAD u poslednjih 20 godina. Njihov nastup je na svim nivoima, na svim sektorima. Interesantna priča je, recimo, u jednu minutu, ako imate plažu i kažete trima vodećim službama, donesite mi pesak sa te plaže, kao obavešteni podatak. Recimo, priča je bila, Rusi će da krenu podmornicu, da dođu do obale, da izađu specijalci, pokupe pesak i vrate se na svoju teritoriju. Amerikanci će iz satelita da skeniraju fizički, hemijski sastav peska i da naprave novi pesak. Kinezi će da pošalju 10.000 turista, svako će da uzme po zrnu peska i da se vrati kući. Potpuno neprimetno, dakle, i vrlo ima to. Naravno, činjenica je sada da Kinezi dalje šalju svoji 10.000 turista, ali imaju i podmornicu, imaju i satelite. Promenilo se. Hvala najlepše. Hvala vama na poziv. Hvala. Hvala puno. Nastavljamo dalje.